Savršen smo par da zadiviš svet. Imao si dar, video bi slep, a ne ti što znaš trulu istinu. Kako si se razgolitila nešto, o? Kažem ti, nova vremena. Čije to komplet? Čije to komplet? Malo. Dosta sam se skrivala mu njom. Da, da, pa, da pokažeš šta imaš, jel tako? Boga mi ima šta je. Jeli, jer ima posla, jer se radi. Posla? Da. Pa ima. Tezgice malo? Pa... Jesi više u inostranstvu nego ovde, a? Jesam. Jesam, zbog posla, ali izgleda da neće ni tamo više da bude kako vidim. Ovo ništa ne miriše na dobro. Čujem da je Beč zatvoren, da nema svadbe i ovo. Sve zatvoreno. Evo i Beograd danas od 11 sati. Koliko si imala tezgi u septembru mesecu? Sad mu njom mogu pitaš što je... Pa nisam ja poreznik, neću porez da ti uzmem. Pa ne, ja ću tebi da prijavim dve, ali nisu bile dve. Pa ja znam, ja sam vidio na makar par. Ma nemoj, onda lepo pa bila si u Parizu, izvoj. Jesi kupila nešto lepo u Parizu? Nisam u Parizu, u Rimu sam bila. O, samo u Rimu? U Rimu sam bila i u Beču sam bila i u Berlinu sam bila i u Kelnu sam bila. Pa ti sada broj. E, dobro, dobro.